Ding. Ja, naar de eerste server, hè? Nou, kooit je mijn server? Kids. Wat de poek, Nelly? Poek, Nelly, pret je maar naar dvojku, šta? Znaš što je fora, ja moram da idem da jedem sad. A šta nisi jeo do sad, crko do bog da? Čekam da se peče, još čekam. A šta peče? Pizzu. Dok ti u kafani piješ, druže. Hajde uđi, pa kad bude gotova ti parkiraj se i jedi. Zašto meni nema da piše da ima live na ovom kurcu? A, evo ga piše. Jesi pritegao game capture? Ne, radi. Vožnjic. Ja sam na onoj pumpi u ghost mode. Pa i ja sam. Ali ti nisi još ušao na server. Da, i meni piše da sam kikovan zato što je ping sjeban. Ali imaš šta u levom ćošku? Šta u levom ćošku? A imaš ono kao ono inku, enku je ono što piše. Imam, ali sam kikovan bio. Pa nisi onda ako ti to istoji. U levom gornjem ćošku, jel ti piše koji si po redu? Čekaj, izašto mi zigri. Aj na dvojku kad si glup. Ne, čekaj, stani, evo ući ću še. Ma evo, sad sam i ja izašao, ništa ne ulazi vam na dvojku. Dok ti u kafani piješ, druže. Ja sam glup jebat, imam Spotify, ja slušam muziku na YouTube-u. Stvarno si glup. Ja sam na serveru. Mako. Ico pali Euro Truck Simulator 2. Jebate Ico. A što se to toliko loše čujem, a? Zbog da jedeš govno. Što se to toliko loše čujem, a? Nije dobro. Gdje je tada djevojnoško, pravo ili pravo? Pravo ili pravo, mislim da idemo vamo levo. Ne, mene vodi vamo. Čekaj, stani. Da, upravo si. Da, tamo. Okej. A moraš ti prvi, ajde. Što je? Dobro, onda mi govorit će idemo. Možda gledaš lako od mene na YouTube. Mhm. A zašto je meni toliko shit ovaj kvalitet? Zato meni to nije... I meni je isto. Zašto je meni toliko
brate, u 144p, ja, brate, stream. Zašto? Stvari, da ti napravimo to vreme. Gde ja stanemo? Okay. Zašto je u toliko malo? Zato što si nešto sjebao u OBS-u. Stani odmah, ajde. Ajde, umanji, eto se. Umanji. Idi settings. Skloni Discord, jebem ti u glavu. Idi settings. No, obvious, settings. Settings, dole! Čekaj! Idi output. Koji? Out, taj monitor, gore! Gore, taj. Iznad idi. Stream. Ispod, na video. Video, to je audio, video. Da. Stani bre. He, output idi. A pre je radilo u 720p, razumeš? Razumem, stani. Idi... znam već šta ti nisi. Advance, idi to... Bitrate 7000. Ajde brate, ajde brate. Piše li ti gdje bitrate? Target bitrate 7000. Pa brate, to bi trebalo da je to. Dobro. Ne znam šta ti to ide. Ajde, vozi. Pošalji mi tvoj stream, jebote, stream tvoj. Ugasi live na Discordu, možda ti je zbog toga. Je šuo? Gledaš? Gledam. Koji si ti magaraca čoveka, ja ne verujem. Što? Ti si stvarno, boga mi si glup. Što sam? Jel tebe na telefonu 144p? Da. E, pritegni na ekran, idi na ove tri točke u ćošku. Ali, i promijeni na 720. Neće da se promijeni, to je fora, brate. Na ekran, idi na ove... Meni, brate, radi, 720 i 1080. Dobro. Što ne voziš? Evo kreći, pa zato što sam gledao u telefon. Koji si ti magrat za čovjeka, kaže? A boga mi, brate, stvarno si glup. Ali, brate, stvarno mi na telefonu pokazuju 144p i ne mogu da povećam kvalitet, razumiješ? Pa to je do tvojeg telefona nešto. A kod tebe, u koliko ga gledaš? U 1080p. Znači, u... Je... Ajde, vozi. A ušto ti kasni stream? Meni nije jasno što tebi igrica radi 30 FPS-a. Nije ni meni. Meni
Al pazi, sad sam ja pojačao rezoluciju i sve koji ti, možda jače od tebe i radim u 35 fps-a. Ali izgleda, brate, ono... Ha? Susret. Vidim. Malo zabatim u vi i pičku matere, no. Ne gledate niko. Pazi gde voziš, jebote. Samo te ja gledam, niko te još ne gleda. I koliko imaš? Susret. Koliko imaš subscribera? Džećeš, neško ubi ga. Šta? Skrenuo si na čoveka, majmune. Šta? Skrenuo si bio na čoveka. 12. Wow, ovaj ima prvenstvo. Ja ga sekao. Ja sam za to. A tebe mogu, znaš kako da te pokupim, brad? Ne bi stigao, beži, beži, ja mislim ide za nama. Ne, be, ne. Otvaramo firmu. Šta? Otvaramo firmu. Kakvi? Ja ću da je otvorim. Ti je to nova prikolica što učiš? 15. Da imamo susret i to 3. Da. Pazivi rampa. Gaz, gaz, okay, gaz, gaz! No, stajemo, stajemo, stajemo. Ti si dečko debil, boga mi. A zašto sam debil? Zašto sam zato stao što... da ne bi udeo rampu? Pazi, Funky. Yes, ki iz reta. Ma, fuck you, bre. Fuck you, bre. Fucker? No, no, no. What the fucker? No, fucker. Hello, bro. Sine. Sine. Fucker. Chill, chill. Chill again. Napušite mi se kurca. Kurca. Neško, ovdje smo malo prešli. Da. Da. Možda. Ja znam da nismo, onda oti, ajde ako kaže jesmo, onda jesmo. Ja znam da nismo. Sjetim se da sam te ja na ovim krivinama čekao, jel da? Negde sam se ja, nekoj sam se bi... Da. Šta si mi se zaletio?
firmu koja će da se zove Neškić i drugari. Ajmo. Molim. Halo. Ivane. A ne, što je? Nisam dobro. Ajde, stajmo. Ajde, stani. I za koliko ćeš? Pa, 10 minuta. A šta radiš to? Što tu kut ode? Pa ne, da ti ne pravim mjesta. Ajde, brzo ću. Ajde, jedi vruću.
ga, evo. Ne vem pojma. Mogli su sad, ne znam da li može. 200 dnara po komadu. Da. Ajde. Ajde, pozvat ću ti na Instagram. Ajde. Zdravo! Ajde, požur, brate. Jel te gledaju tvoji verni gledaoci? Jeli? Aha. Sad ti muđa zavidi. Šta su moja... kaka pička. Poslao bi ti, ali ti si mnogo mater za ovo. Dajte mi kilo naranđe. Treba kesa. Jok, šutirat ću ih do kuće. Jedan, pet, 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 devet, devet, devet. Znaš kako ide broj mom šefu, bivšem? 0, 6, 3, 1, 3, petice i 3 devetke. Šta? 0, 6, 3, 1, 3, petice i 3 devetke. Šta je 1, 3, petice i 3 devetke? Broj mog šefa. Tvog šefa? Super, sad su svi čuli na live, sad ćete ga smaraju, moće su trujiti. Nešto me boli kurac, više ne radim kod njega. A šta ako on gleda live? O, gleda. Imaš i jednog čovjeka koji te gleda. A? Imaš i bar jednog da te gleda. Iskreno ne znam. Nemaš. Ode tajka! Ode tajka! Joj, ne, le, imamo susreta! Jel idemo levo ovde? Fuck you! Fuck you! Joj! Bija si daleka! Sorry man, sorry man. Eh! To se malo i ja nisam sad prevrnuo. Fuck man. Če da učite mi gusta? Eee, kak ti je, tu i ja isto nešto sam zaletio i sam vidio na live-u. Nisam, sad ću vratio. Čekaj, ja da idem na live-u. Evo ga, prošli pored mene ovaj lauri. Bija si da lekka. Sorry. Eh!
E, Neško! Čekaj, samo da vidim ovo gdje si izvan. Da, ja ću ja upalim live. A? Hoću ja upalim live. Kako sam? Si vidio kako sam se izvan? Da, tako sam i ja isto. A šta i ti si izvrnuo? Ne, nisam se ja izvrnuo, ali umalo isto tako kao i ti. Ne očekio na krivinu. Mislim, vidim krivinu, ali nisam mislio da je to to. Očekio na krivinu. Vozi vre! Stani, pustam live. Brate, gdje si stalo? Sred vuta, što? Ajde, brate, mnogo više čekamo, jedan jebote, jedan drugog čekamo stalo. Imamo vam moj susret. Kako? Šta bre? Hajde Ivane. Evo. Pa gdje si ti? Samo pravo. Pička ti materna, uvišao si me. Opopop! Svijem pukse, ico! Jebote, ico više. Pazi Kivina, ako me pridičeš. Zjebat ćeš se, ej! Ne, ja ću da se jebam, neću da se jebam, dobro. Ne žiraj ga, ico! Hajde, opet idi ti 40, da bi ja nešto opet uradio, da samo dozmem nešto. Pička ti materna, idi 40. 40 idem, pogledaj na live-u, pogledaj brate. A, izvinjavam se, ja na live-u vidim 80. Pa vidiš ti kurac moj na live-u. Koliko imaš FPS-a? 30. Ja 31. Danas imamo 90. Da, pa sad sam malo pojačao podešavanja i sve više. Rezoluciju povećao i sve ono u full HD-u.
Da bi ja vidio to što ti vidiš i vidim da je mnogo bolje, zato moram kupim grafičku neku. A šta je to vidiš, što ti nisi vidio sve sad? A pazi, vidio sam ja sve ovo, ali nije mi bilo ovako lijepo kvalitet i to. Mislim, bilo mi isključeno to, meni je pojačan, da je bude ono, slika pojača se na 200%. Aha. Da bude ono baš ono kako treba. Meni je ovako grafika, brate, sasvim odgovarati. I meni, brate, ovako odgovara... A, kažu da ovo nije ni do pola kako može. Možeš da probaš, brate, ali ćeš imati 15 FPS-a, staviš na ultra i da pojačaš sve. Ne, samo da vidiš kako će ti izgleda. Biću 0.15 FPS-a. Nećeš, brate, kad sam ja imao 2S sa Ryzen 5-icom integrisanim procesorom... Ne, imaš jače poput mene, brate. Nemam, pa ti imaš grafiku, ja ne grafiku, ne, mislim imam, ali... Imaš jače procesor. Jači RAM. Koliko imaš RAM? 8 GB ili 16? 8. Dovali, jači DDR4 brži. I pa imam koči bok te jebo. Bože, oprosti. Šta se sveješ, koji kurac? Koči bok te jebo. Bože, oprosti. Ajde, idemo 120, 110. Ajde. Pa ko zakine, zakine. Znači ti ćeš odmah se izvrneš. Predpostavljam. Ja idem 110 u desetak brzini da bi bio ovo... Da bi bio startni, znam. Da, da bi bio i u obrtajima. Zato ja trošim toliko goriva, ti manje. Nemoguće da trošiš tri put više goriva nego ja, brate. Desetuj, nemoguće. Znaš šta je problem, ti ga šaltaš i voziš ga na zeleno, meni je non stop vamo preko zeleno, skoro non stop. Aj, meni je non stop. Aj, pritegni i nađi koliko imaš litara. I gledaj, meni svaki 2 sekunde spada po litar, evo ti, 18, 17, 16, evo ti sad, 15, 14... Ne, jebol te 15 ću se izvrnem. Dovežu se pogledu na live, oh my god! A, pogledu na live, ne jebote 15! A, u kišu, nemoj kišu, ove krivine jebem ti lepo. Meni je trenutno potrošio 102 litre, brati, na 100 km. Kod mene sunce. Pa i kod mene sunce, ali i kiša, evo poprckuje. Poprckuje? Šta radi kiša? Pa da ne kažem poprckuje, nego poprckuje. Jel demo levo ili pravo? Pravo. Ja, baš mi je dobro ovo. Mnogo mi sviđa ovo što ima. Evo, pogledaj sad na live-u, brate, što ti snimam. Evo ovo crveno, brate, pozadnje. No, to je mnogo dobro, brate. Na prikolici? Ne, na kamionu, pogledaj, evo, ti ubližio sam ti. Ovo crveno, brate. Kasni ti live, još si u kabini. Dobro, vidim gdje sam, gledaj me svoj live. Eto ti pa, tu ti, eto ti. To na kamionu, na spoiler. Aha, aaa. Mnogo dobro stvar, brati. Lepo je uveče, brati. I plus ovaj znak u kamionu što je Volvo. Imaš tri komada da staviš koji hoćeš. A pogledaj jastuk što imam, čekaj sad ne smijem, na ovu ravnicu ću. Gle jastuk, relationship status, single, taken i tracker, viš? Ček. Aj, bojito.
kad bi uspio da prodam motor za 200, kupim grafičku 130 i da kupim neki volan, brate. Kad bi uspio to da uklopim od 200 eura. Da, ali tvoja je, koja R9-270? Ne, nego RX-550 2GB. Da, ja kupujem 584 okay, GB. Brate, ali brate, polovne. Nije nova. Neotpakovana. Ne. To ako piš, to poslat ću ti posle, nema nje mi posla. Volim ovo, on je blizu mene, nema 25 minuta od mene. Znaš što mi treba da vozimo na marke i serveru da se drkamo, da idemo 150 kamionima? Mislim da nema više ni jedan server na koji je toliko da se razumije. Ima, vozili se ja i Nemanja pre, ima na arcade. Pazi, opet su srti još jedan. I to ovaj... Ujebem ti lebac u pičku da ti je... Uvi svira to, ti si? Nema, brate, me pojačano mi, pišti mi uvo, brate. Ali slušaj na live-u kako se čuje. Ja gledam tvoj live i siđak s puta. Ja malo pregledam svoj live i kako u igrici ja skenem na live-u, ja tako skenem i u životu, brate. Ne, pazi, sad nema vreća ti, jel? Da ne pazi, va! Imam kontent malo za live. Da ne pazi, va! Kako se ja ovako čujem, brate, ko da probijam? Brate, ušao sam sto u svaku krivinu. Ja sam sad. Ove neke bile držeće. Držeće. Neću da te lažem i... Kako ti ideš sporije nego ja? Da koči na semafor. Hajde još napred, bogati. Ja mislao sam neće toliko brzo da stane. Idi još napred. Ma ne mogu! Pa idi bre, reći ti kad je zeleno da pređemo tu tamo traku, što sam stao na sred puta. Gle, što me gura, gle što me gura, brate. Ovaj gori nego ja. Ne, teško to. Jesi kupio ti to samo za starijeg Volvo ili imaš i za nova? Novog, ne, nova. To ti kad kupiš DLC to ti je za Volvo kamion. Imaš znači imaš za sve. Za staru, da. iPod sam uzmeo po novi jedan Volvo, ja onog Volvo sam jednom u životu vozio. Ma, vozi mi se ovo iskreno. Uzet ću onaj da ti pokažem kako izgleda. Na live, a inače neću, hoću ovaj. Ovaj moj kamion ima 43.125 km.
Ja sam ovaj moj kupio kad sam kupio i DLC. Ovaj. Znaš koliko moj najveći kamion, kamion ima, mislim, najviše kilometara? 133.000. Moj ima 101, skade je Stanley. Ali, znači, samo ja vozim, ne vozač nikad. A ovi, ovi kamioni što imaju vozači, imaju po milion i po milion. Ne šeri. Aj vozimo jedan kamion do miliona. Ne, sigurno. Do sada ti jedan kamion posle jedan na vožnji, pa tako posle miliona. Brate, ja ovog Volva vozim već odavno, ne ovog, nego onog što sam vozio, ja sam ga vozio najviše 80.000 imao je. Moje, lično moje, nije ga niko vozio drugi od svih mene. Ja, pa ovo Scania što imam, imam 101.000 i samo sam ja vozio. Desno. A šta ćemo posle Scania? Gdje si jedna sad vozi jemen tu glavu? A? Pa i šta voziš sad? Sad vozim staru Volvo. A šta onda pričaš, sad bi malo starog Volva vozio. Sad bi vozio malog starog Volva. Resimo, sad sam vozio Scania, to sam dugo. I imam dosta kilometara. Ajde, imaš malo... Ajde, da ti napravim malo kontenta. Možeš ja te lasio. Ti će mati. Uda, ti napravim malo kontenta. 115 ide mi jebote. Ti baš imaš farming, imaš? Da, i 15 i 19. A brate, mogli smo malo da vozimo traktore, a? Mogli bismo, a mogli bismo i da ne bismo. A što? Da jedu školu. A ne igra mi se. Ajde, ima li koji krivina bre, Vuda, ima napred. Meni pada kiša. Meni jok. I to bi trebalo imati da napravi, ali to je teško. Da. Ako pada tebi kiša, pada svima kiša. Ako da, pada svima, to, pada te... tebi. Ne već ti kontenta. Šta? Uspori, Ivane. Što? Evo, pogledaj na levo kako sam proklizao. Pogledaj se na levo. Ja ga motam levo, desno, a ja ide pravo. Evo ti. Izumoš se, misliš. Gledaj na lajbu. Dobro, dobro, živ sam. Idem 50, 40. Gledaj na lajbu. Vozi. Vozi, Ivane. Jebem te usta, ne do tamo. A na live-u namjerno gledam dok nam je preklucio na tisaču. E, ova će da mi sudi, neće da mi sudi, dobro. Ova snajpre će da ti sudi. Ova će da mi sudi. Zato, ajde, znaš šta bi bilo zanimljivije, da ubacimo onaj sneg. Onda ćemo da driftujemo, brate. Pa da, zato i hoću da ga ubacim. Ne!
Jebem ti sunce. Pogledaj na live-u. Ja sam ukrećao tebi prikunac u vazduhu. Ajde, učite igru, brate, i vratit će nas nazad samo. Ej, jebika. Rekao, ne, i samo ti, ne jebem ti sunce. Ja sam ispod nekog mosta. Ja sam vamo ispred Šćećina. E, evo mene ispred ovih krivina, pre pumpe ove. Čekaj, mislim da sam ja pričao. E, ja sam iza tebe. Pogledam da ovo grad ispred mene. Ne, ne znam, ja sam iza tebe. Ja ću sad stavit. E pa Neško, ti si možda 1000 metara ispred mene. Kako? Vidiš da je... Skills. Ne, jo, vidio sam ga malo prije, sad jok. Da, evo ja sam na ulazu u Rastok. E ja sam iza tebe, brate. Evo ja sad ove krivina što smo se prevrnuli. Mi nismo, brate. Ja još nisam došao do tih. Ja sad vidim ovo put skills. Evo vam krivina. Što se rekao da... E, ja sam na ovoj gdje si ti klizao. Da. Evo ja sam rekao, evo sam ja na onoj krivini gdje sam rekao, evo ovo će da mi sudi. E, aj sad uspori malo i... Evo tu se napopi, stajem. A nemoj da staješ bre. Posle treba da kreneš, da kura, da pala, samo uspori. Šta, idem 40. Sada na pumpu, a? Če si imam u gorivo, ili ne? Ma jok, ja imam. Pa imam i ja neko. Evo, stiži me. Ja pretičem ovoga u ovoj krivini, ima lope da se prevrne, da ne bi bankira, ja se prevrnuk. Imam još 300 litara, ne mogu da čekam, ne mogu da stajem pa je kređu. To levo idemo. Kad se stvorio tu, mati, ja ti... Ovo si vidio, lećao sam ko Superman. Kako nije tu nema? Onda vozi neko tamo čovjek.
Ne, onda vozi 814 kao što ima. Ne bre, on ima 12-13. On kaže da ima 814. Jasim ima 12-13. Mečko. E pa sad ne znam, on tvrdi da njegov kamion ima 150 originalnih kilometara za 33 godine. Nije 150, 220. I tako nešto, ne znam. 220. Pa pazi, ako ih je gori, ako... Moguće je to, brate, zato što... Zato što, brate... Tu taj kamion koristi samo za sezonu kad vozi krompir. Ja sam, da. I maline. I maline, šta je to brate? Mesec dana u godinu, to je ništa. Kaže će ga prodat da uzme nekog Audija. Ne brate. Tako je meni pričao. Neško, gledaj mi tablice od kamiona. Ajde, dođi pored mene. Pošto ću mnogo sitno ne vidi se. Vidiš? Da, piše, brate. IC 006 CS. Da. Ko na golfu, mom. Pa da, možda sam mesto kupovao. Što bi ja mogu namestio. Što je IC? Pa Ivanjica, IC. Znam, nije to IV? Ne. A u sine, ali se ti drobodeš. IV! Kaže, ovo je magici trugao da padeš i čarom da nestaju. Niš, pirat i leskovac. I vranje je tu. Lih, gledaj ovaj šta vozi, bajče. O, usine. Postolje za onaj kurac. Ovo, da idemo za Getser ili za... Stani, mora da idem na mapu. Idemo za Getser. Mislim, možemo realno i na ovaj drugi, ako hoćeš. A šta, gdje je bliže? Bliže na ovaj drugi. Ajde, idi na Trelleborg. Čuješ? Išao sam. Ne, stani! E, jebi ga! Ja otišao na ovaj Trelleborg. Ja se sjetio da tebi je tura dobro, brate. Do Kopenhagena. Da. Sad se moj vrati šta se... A ne sere. Mislim da treba. Čekaj, upali mapu. A u šta gledaš, tokmače? Jebi ga. Dobro, ajde nema se. U sori bliže ti ispalo sad. Ajde idemo do Kopenhagena. Sto. U šta gledaš, tokmače? Šta je tokmače? A? A? I šta je tokmač? Ne znam šta je tokmak? Ne. Pa to ti isto ako kad kažeš nekome debilu jedan. E sad imam 60 FPS-a, nešto napravio sam. Sad ću i tebi napravim, samo da stanemo. Šta bi da napraviš? Da imam 60 FPS-a u streamu. Imaš, veruj mi. Samo ono što sam ja bio stavio na 200% smanjio na 100. Meni i evo ti 57-60. Meni nikad na 10 nije bilo. Staviš na 75. Neću, onda se neće vidi ništa. Hoće. Brate, meni nije bitan FPS. Jer meni u 30 isto lepo radi. Idemo vama desno ovde. Znam da idem. Pa pravo. Stavio se. Ali verujem, znaš koliko će ti bolje raditi igrice. Ja nisam znao da ti igraš igricu 30 FPS-a, bre. Pa igraš
igrao sam mu više nego vremenom padao. Ja malo ubrzo, aj čekam te. Šeset. Oh, mala bos onoga, kako živiš bez onoga. Sto sjedeset dva evra, jebima mati. Bez onoga, kako živiš bez onoga, kako živiš bez onoga. Sad idemo ono u zemlju, jes. Aha, kroz vodu. Kroz tunel, ne, kroz tunel. Kroz vodu, jebem te usta, kroz vodu, tunel kroz vodu što ide, kroz more. Okej, okay, šta je ovo koji kurac? Baltičko more. Jedan 113. Ja ti stišem. Ali znam, sam, to... znam caku kako da... da idem brže... Nizbog na ler. Ne, na ler. Da. Verbi. Nego. Pazi. Samo pustiš gaz, brati. Ne, ne da držiš gaz, nego pusti gaz. Ne bi to dalo u brzini, da li nije. Pa ti isto, brate, kod ideš na ler. Pa i isto, možda nije. Jer što traktor, na primjer, ide, brate, brže izbačen nizbog nego ubačen, jer ga brzi ne poči. Pa da. To je logično, jebem te u glavu. Crvena. Ti majku u pičku da ti jebem. Tako i ti meni kočiš pizati materne, tako si ti meni... Ne, koči ga tebi nikad tako. Na pruzi tamo! Na pruzi, na kojoj pruzi? Kad smo sreli onu trojicu, gdje smo deset i prevrnu. Ali se rampa, nisam znao, brate. A ja sam rekao crveno, koči. Ne, nego si rekao gas, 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 gas. Vrati live pa ćeš da vidiš šta si priča. Vrati. Crveno sam rekao. Sad ću da vratim, jebem i te usta gledam. Vozi, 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 neško jebem te usta, mogu si da prođeš. To sam rekao na pruzi, a ovdje šta sam rekao? Pa za prugu je pričao. Ima. Ne, ja pričam za semafor ovdje. Ne, nego za prugu. Ne, nego da radi makni se mala čiči, da te čiča kalajiše, od kolena pa naviše. Opa mala čiči, či, makni se mala čiči, da te čiča kalajiše. A kako ti čuješ tu pesmu? Od... Pa ne čujem. Pa tu pesmu ja slušam. Ne seri? Da. Ne seri? Ha. Ali stvarno se ne čuje, brati. Sad je ču... sad je slušaš? Da, da malo na Spotify-u. Tvoja telepatija, brate. Tvoja telepatija, brate.
Jo, gledaj, kako je dalje moguće, ja si čuo. Čuje se, brate, nisam čuo. Razumno, 860 litara sam potrošio. Kako piše? Razumno. A koliko si gore potrošio? Do 3 tone. Ovo sam što što... Kako sam se pukao u zid, pogledaj sad na live. Pogledaj na live. Sad. Pa ti si tvarno pajser. Kako je on čuo pjesmu kod mene na slušalicama? Ali ne čuje se što je fora. A šta je bilo nešto s onim TeamSpeak, onda smo pričali mi? Ništa. Je li još u funkciji? Da. Pa što ne pričamo? Majku za malo, da mi... Što ne pričamo na njemu? Pa što kad imamo diska? Što ne pričamo? Što ne pričamo na njemu? Jeberi, budalo. A gdje treba da trade ja tur? Za... Göteborg. Uppsala. Ne, evo. Dobra, je li imaš nešto za Stockholm, za Södertalje, za... Onaj Vasteras, valjde. Za, da. Vasteros, Uppsala, Stockholm. Samo sekund. Kapelskir. Södertalje. Ninesham, kako već. Erebro, može isto. Imam... Za ovo ispod ovoga, ovaj, Stockholm, ali iz Malme. Pa Malme nam je usput. Malme je odmah ovdje pored. Da, pa mi kroz Malme i mora da prođemo da bi išli na gore. Pa dozmem to. Iz Malme i za gde? Za Södertalje? Ne, za... Nineskam. Stockholm. Pa dobro, ajde. Uzmi. Samo da radim sa tuturu. Vidi za koliko sat ističe da ti ne istekne pre nego što odemo, stignemo do Malme. Dobro. Gde to piše? Pa kad uđeš na ono da tražiš poslovi... Ono da ističe za 64 sata i 4 minuta. Ekstra. Joj, treba sam u servis. Stani. Što? Da se fiksam. Ti si fiksam. Ajde bre, ukucit ćeš kod crta da fiksam. A jedi govno, viš da se okrećem udak u putu ko majmo. Pravi dva kruga. Vidli, ide za mno. Ček, ti se okrenuo i nastavio si sa mnom, jel da? Ne, ja sam se okrenuo ka servisu, ti si rekao ukucit ćeš fiksam, ja sam se još jednom okrenuo i nastavio za tobom. Znači ko je, ova pesma traje 13 minuta. Ne znam brad, ne čujem. Zeleno, idiote. Slušam ovo što si ti vijeko čiči, skoči gore, dole, udarite i to. Opa, mala riči, primakni se, mala čiči. Da, to je šoferska. Jel to? Jeste, šoferska. Jeste.
A šta si te ste tri migalca jebote, stavi jedan. Gde? Na prikolicu. Gledaj, gledaj, omlati lampion. Nije brate, pa takva je... Možda se buči prikolica. To ti je, to može i ti da staviš takvu prikolicu. Znam. A onda šta kenjiš? Ovo ti je kao onaj linijski, kao što ima Audi A7, znaš? Kiben li ti sorto? Nemoj! Udaj, malo za kontent. Hvala ti za kontent što si se pukao u bankinu. Nisam. Jebote. Si omotio znak. Jesu. Ej, sad izlazim od gora. Izlazimo iz Moravu, jel? Sad imamo 80 fps-a. 29, 30. Ajde, pritegni kameru 2 i pogledaj koliko sad imaš. Na 2, na dvojici. Koliko imaš fps-a? 35, 34. 35, 34. 41, 39, 40. 36, 50. Nije, 40. Ne, brate, dijete, moramo da se... Glupo su urađene ove sirene, ti si ispred mene, brate, na 217 metra, 18, ja tebe čujem kao da si pored mene, sirena. Brate, ja imam 10 vazdušnih sirena. Nema veze, brate. Nema rampa, gaz. Koliko si ti naplaćeno sad? 172 ili 8. Isto, znači i kad si prazen i kad si pun, ništa ne plaći. Idemo desno ovdje, isključi se. Ja pratim tebe, mene vodi pravo, ali ajde, pošto su ti. Lii! Čekaj, šta je mene sad bacilo tu? Ovaj lik. Udarja ti. Pogledaj na live-u šta se desilo. Izvrlo... A znaš kako te bacilo? Hajde stani, molim te. Video sam. Stani, molim te, šta se desilo. Ne vidiš je na live-u. Vidiš je. Ne vidi. Mora da se vidi, nemoguće. Čekaj, stani. A-a. Mnogo sam ti beža, zato se ne vidi. A, vidi se. Čekaj, stani, ja sam na mostu. Vidi se, vidi se, vidi se. Znaš kako si... Mada faka bre, alo faka, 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 faka. Srećom imalo je ljudi oko njega, da je bio sam izašao bi nabio bi mu pajser od dupe. Nemaš? Ima, brate, 15%. Kamion je u prikolici. Prikolice. Ljudi, ajde vi što gledate da im dajte neki lajkić, neki ovo, a? A ko te gleda, izvini, molim te. Pa gledaš sam sebe i gledam te, ja, majmune. Ja sam sebe da gledam, mislim, ja sebe možeš. Gledam. Gledam, ali to je moj akaunt, sa mog akaunta se gledam. Ne, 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 tako je meni na trovu računa, da gledam ja i još dvojica. Kad mi gledaju ljudi, znači ti sam sebe gledaš. To, onda ti udarujem. Pa jesam. Nisi, ljudi. Viš da jesam. Nisi, ljudi, meni piše... Jesu!
ugasio sam kamion. Solo un secondo. Neško, čekaj, samo pišam. Thank you.
E? E? Šta radite? Ložim. A? Sad ću aban. Muba bre. Ajmo. Gas, vozi. Ajde, ajde, desi ti. A vidim, taj. Šta je bilo, mrk? Šta? Pogledaj live! Pogledaj live! Ko cijetiš? Pogledaj live! Ne, seri. Ja ne vidim da si, da si stao. Neće mi učit. Čak, ja moram da učitam. Si vidio lepo šta se desilo? Ja ti udario slučajno. Da, ti si mu udario. A si vidio kako si mu lansirao? E pa pogledaj na live. Evo ja se gledam, brate. Pa što si ovo odletio? Pa eto, što si val, brate, uvijek mu udariš od pozadi. Odletio do Hamburga. U sunce ti je ljubio. Vamo Neško, konju kontra! Šta hoćeš pre konju bre? Pa idem lepo. Zaboravi se da tu tuži tok. Brate, moramo se vratimo. Zašto? U servis. Prikolica mešta će vam 50%. Čekaj tu, čekaj tu. Vamo, vamo sam trebao ja. Ne mrdaj odatle.
Mrk. Je. Gdje si otišao do nas? Kad? Malo čas. Pošao pikam wingman. Saki, sam? S Mićom. Nego mi je vuko net, fon. A. Ja skino Mića Forest. Baguje mu, ne može da igra on. Pa jel stavio koji, jel stavio sve na low, rezoluciju smanjio? Jeste, baga mu, zašto mu je crkla njegova grafička pa je stavio drugu slabiju. A koji je on to grafičku imao? Na pojmu, otkud ja znam. A i ja sam našao koga ću pitan. Pa... Stvarno vidiš da ja znam koju je on grafičku imao. Koji ti imaš? Nemanjenu. Kako ti demolaciraš sada? Ja sad ne znam odakle sam ja došao. Ti mene jebeš da sam ti ja zakačio za ogradu. Ajde, ideš li? Ide, mele. Ide, Ica. Ajde, brate, još 800 km imamo. I onda idemo sljedeću. Šta? I onda idemo sljedeću. Da, da, baži, kako da ne. Nećeš. Ne mogu, brate, ukočio sam se, brate. Tu me ostavljaš! Jer smo toliko odvezli, a toliko dugo vozimo, a ništa nismo odvezli. Jel tako, tu me ostavljaš, jel? No, ostavljam ti, idemo da završimo lako kod ljudi ponove da ostavljam. Pičko jedna. Jesi čkapi, bre. A još jednu da bacimo ovoliku i to je to. Dobre, važi. O brate, tek je 10 sati, ja se drogi. Ja sam rasu na mandarinu, pa... Ne znam na što si ti rasu. Ej, tu pravo i neke njene. Brate, udaljavaš se od mene! Brate, ja sam na pumpi, jebem te u glavu. A meni, a ja da ne se ne natočim. Pa brate, ja toči sa 100 litara da bi ima dođe do tebe. Što me ti? Ko Bog te vidio. A što krećeš, pičko jedna? Mrk! Mhm. Hoćemo mi i Forest posle. Ja sad palio da vozim. Neško streama na YouTube-u, followaj ga. Mislim, subscribe za ga. Gledaj live da viš kako me lansirao Ivan Naovi pre 5 minuta. E, kako se zove, da te nađem sad? Evo, Transimotor 2 Vožnjic. Euro Truck. Bravo, majmune! Ja sam vidio šta si ti uradio, pogledaj na live-u, ja se nisam mrdnuo, ti si u mene udario. Evo, pogledaj live. I mene zoveš majmune, jebem ti mater. Sada moram da vozi ovako 210 sekundi. E, ti mrk u grupi, poslao sam ti. Poslao ti.
A kud ideš u moj... Mogu ja ovo dvaj, ne znam što usta. Jebote, oštećem sa 70%. E, ne ugaš. E, sad skreći ovdje u kad. Jo, sam sad nasmijel. Hvala Maši, smo servis, neško. Lepe pa mene ovdje ovdje pravo. Pa dobro, i mene vodi. Pa šta onda? Ali imaš je za servis, kreću vrat. Popravit ćeš ga usput, samo će ti isteknuti. Ne mogu. Pa tih 150 sekundi će isteknuti brzo. Kone će? 210. Seko? Dobro, ajde, pravit će brzo. Šta reće Mrka? E koliko si ih udario na stopinu? Sad, pre 10 minuta. Nema bre 10 minuta. 5 minuta, vidi šta je... U gradu, na semaforu. Naći ćeš prvo gdje sam ja stajao uz jednu ogradu, znaš Mrka? Evo ono što... Jesi našao? Jebem te usta, neško. Iš uz ograd na mostu nekom. Da li most, ali ne znam. I onda on mi kaže krećemo i mi krenemo i ja nastavno sam promo udara od pozadnje. Si našao to? Ja sad ću naći, sad ću prustaviti neko vodinu. Jel mi čuješ sirenu na škole? Da. Izad ću iz kola. Ču ovako. Ajde. Ajde, usporavam. Koliko imaš na... Što? Hajde, se vratimo. Pa koga jebeš ti ovdje? Ja ti kažem da smo te boli. Okreni se. Neka, nemoj. Pa kaže, crvene su cipele, crveni Ferrari. Šta je? Ništa. Ko je što napisao, mi jebe mater. Ja sam profil lopova, a ne jebe ni ja mater. Upadam na grebem kao vodi salate. Kaže, čime se ti baviš? Valjam do pfff. Jesi vidio Šmrče? Dokle je odleteo? Pa leto mi još da nisu prikinali hicu. Jebe mi ti sluce. Pa letio do Hamburga dole, do Italije, do Rima bre, leto. Pola mape prešao. Završio jednu tvoru. I plačao drugo. Hahahaha.
čekaj. Videli ti ovo? Nisam, šta? Udario u bankinu i počeo da vozi na dva točka. Nisam vidio. Koliko imaš kilometar do... Ja, imam 337. Ajde, pošto imaš manje, idi ispod. Samo pravo idi. Ne, dobro, ali idi ispod. Pušam te prvom prijatelju. Joj, pumpa ovde. Joj, pumpa ovde. Ide si od bajča. Jeben li ti mamu u pičku, pa ja tebe isečem, ali ispred tebe, a ne u tebe da idem. Ne, ja sam ispred mene, sam ne, išao u mom monitoru. Ne, brate, nije da se nisam pomerio, udaraj me. U mom monitoru sam išao ispred mene, ne bi te pičao. Čekaj, Ivan, ti ideš po tvom monitoru ispred sebe. Ispred njega, jebem te, glupo. Nisi stvarno glup, brk, jebote. A ne, a stvarno, brate, tako je zvučilo. Rekao si ispred mene. A pogrešio sam. Odmah on mene mora da vređa. Odmah. A nemoj tako naša gnjicu da biraš. Jebem ti vatak. Ej, tu desno. Ne. Gle, o, opiči znak, opiči ga ja, nego jezim. Gledaj, napravi mi damage na Prinkovic. 17% na Prinkovic. Ote, dragi, ote, dragi, ote, ti tiče, ladne vode, dragi, ote, dragi, ote. Pa da, to ono kad si me raspizdio, jebem te usta, Ivan, jebem. Ama, brasine, koji ti je kurac bro više s Ivanom? Pa da, ošte, ti ja sam u konzerviranu hranu, otvorio si neki konzervu. E, evo je servis, ovdje sad ćemo levo u servis. Bad boy, bad boy. Hoćemo u servis. What you gonna do, what you gonna do, what you jebe, gonna do. Jebe, mater, hoće u servis. Ne, ne, vozi pravo. Vrk. Je. Yeah. Koji si level, jesi prešao koji level? Ne zašao. Jedi kurac. A izbosti. Jedi kurac. Sad ću vidim ja ti pošaljam moj profil da bi mogo da voziš tamo. Šta je, misli ko će pobedi na Euroviziji? A, Bosna. Ali Bosna se mi volim. A Hrvatska, Hrvatska. Da li je to Eurovizija ili... Ili je svjetsko prvenstvo? Da? Ili je svjetsko prvenstvo ili je Eurovizija, nešto tako. On ide od cigane neka pričina. Ne, Ivana spavi. Što? Daleko si mi. Ne mogu da te snim ako ti se desi nešto. To i tam je.
iznenade i ti jebem ti sve. A? Pa daj gaz bre, majmune. 110 idem svoj vremena, brati. 110. A ti neću spojiš šta da radim. Ja idem 100. Brat, idem na Lero. Znaš ti Ivane, kad sam ja, brate, još u firmi, kad sam bio. A kome to pričaš, izvini? Tebi. Ajde, iz početka, ja bijem jutan, ušla mi keva bila u sobu. Kad sam bio u firmi, još pred 3 godine. I sad došao neki novi lik s nama da vozi, brate, zaposlao se u firmu. A ja sam ga bio zaposlao, išao sa mnom na probnu vožnju. I ja sam kako zapisao, probnu vožnju? Pa bilo je to uslov, da se ide na probnu vožnju, ja vozim iza tebe, ako poštuješ pravila, propise, upadaš u firmu. Znaš, znači da daš mi gaz da staješ na semafore, da... I ovo. I lik se zaposli, i sad on imao klot mapu kao Nemanja. A ja sam imao, tad su bili samo dva DLC, a ja sam imao oba dva. Ja imam još litar nafte. Šta? Još nula više, nemam nafte. Dobro, ja sam isto ću te gurati. A eto je pumpa ispred. Na Leru ide. Gdje sad kad dolazim, idem 100. A ti se ugasio kamion, a? Da, da. Malo si se pogorio. Jesam sipao 100 litara. Dobro i brate, evo je pumpa. Pa bravo majmune. Brate i ja ga zaposlim. Ja onako iz jebanci, a ja sam tad imao sve DLC-ove, znaš. Aha. Doduše tad su bili samo DLC-ovi Going East iz Skandinavije, ništa više. Ja sam imao oba dva, a on nije... Ne, spori se, spori se ti spumpe, spori! Važi, vidim. Kući! Brate, i sad, znaš onako, put sa onim, brate, X-im, ne može se prođe. Da. Kaj mape. Tu ne mogu ni ja da pođem jer je tu takva mapa. I ja mu kažem, brate, a slušaj lika, brate, ja idem ispred njega i ja idem pravo. I ja mu kažem, brate, ovdje idemo desno. A kida ga neka 14 godina, 13, 14 godina. Ja. On lagano, brate, skreni, udari ono, brate. Izvrši. A iza njega su išli još trujica, vozili s nama, brate. Ja. Znaš ti kako to vrištanje bilo na T-Speak? Vrištanje je bilo, brate. Od smeha. Vrištanje. Pa
Šta da radi dijete malo, ne znam. Pa ne, ja otišao pravo i kažem mu ej, ne znam kako se sad zove. Nek, ajde, primjer radi, Ivane, skreni desno. I ti neće, pratiš mene, nego ideš desno, brate. I udaješ u zid onaj gdje su miksiri, brate. Šta radiš sutra? A? Šta radiš sutra? Sutra treba da zakoljem 3 prasita od 11 sati. Posle toga sam slobodan, ne znam, možda oko 2. Što pitaš? Pa da igram. Ovo su detalje, evo ti je Scania fabrika sa leve, sa leve strane. Vidi. Vidi. A što pitaš? Da bi igrao li nešto. Šta ćemo sad, ja malo ovako uradim, ti ode u pičku maternu. Ili ja tako uradim, ti ode u pičku maternu, ja neću, ja nisam pička. I sad će najde traka da se sužava i ja ću to morati da uradim. Ili će ja morati. Ko će koga? Čočeš, nešku! Izvini, jebi ga, vuče mi inercija. Vučeš ti mene za kurac. Jak za inerciju. E, idemo desno. Ne, pravo. Desno, istovaram. Ajde, čekam te na auto. Koji si ti pajsar, čoveka? Nisam mogu da skrenem od tebe! Ajde, pa tu si me, ajde, tu si me, čekam te. Šta radiš pored mene? Brate, koliko imaš ti, ja koliko imaš ti kilometara? Da no, bre, šta se ložiš više, koliko imaš kilometara? 81. Da li uzim vam ja neku turu, ali idem lako prazan? Uzmi tu, imaš sigurno. Ja sam te počeo da pretičem, ti ne trebaš sad da dodaješ gasno, ti si pičketina. Nije, ako hoćeš ti dodaj, niko od meni ne brani dodajem gas. Pa ne mogu, u limit sam udario. Pa i? Šta i? I? Si ti retarder, nečko? Jo. Dobro, kad te neko pretiče, ne može... Nečko, zajebavam te, čoveče, ti će stvarno paviti po pitanje guranje. Brate, ružno je, glupo je, brate. Da. Imam ja dozvol, isto ko i ti. Po 310 konja, prikulac sam odao na 100 tone, brate. I kako ste vozili s tim? Nismo mogli da izađemo iz grada, brate. Znaš, kad se uključiš na autoput, idemo uzbrdica. Da. Ne može se uključiti, ne može izvuče upravo. I bili smo napravili, smo, brate, ovaj, zastavio saobraćaj. A krenuli smo iz Berlina, brate.
žuti haos. Ali stavi, niko nas nije dio jer smo stavili u tag. 310 HP, 100 tone. I ono ljudi vidjeli i ono i prolazi pored nas. Pa koliko ste... A čekaj, to na serveru? Na serveru, bre, još pre 3,5 godine koliko bi. To može da se uradi? Moglo je pre, jer je moglo da se mod, su mogli da se modaju prikolice. Pa možda može i sad. Mislim da ne može, sad jedini mod koji radi za multiplayer je ovaj. Za winter mod, inače ostalo ne radi. Pre su mogli da se modaju prikolice, znaš. To je dobro. Evo sad ne mogu. Pre smo mi vukli mikser. Sad to ne postoji više. Koji mikser? Mešalicu. Mikser. Znaš li ti šta je mikser? To je mikser. Ne. Mikser ti je ono što se koristi da umutiš jaja. Dobro, brate, ajde. Malo se više raspitao po kamiona, pa mi onda objašnjava, ajde. Zajebala se, znam. Mešalica, ono veliko zovu mikser. Ti se stvarno, ti se ložiš više nego mrak jebote. Jel ideš? Idem. Ja imam 840 km. Pa do kada ti ideš? Do Aberdina. Ja ti od tih 840 km vozim s tom samo još 81. Voziš ti blago meni još. Da. Voziš. Hajde. Na koju firmu voziš? Uppsala... Drek Trans. Drekar Trans. Gledaj na levu kakav pljusak. Ne, seri. Ja ti opet pobegao. Brate, ja te čekao i sad nemo krenem uz brga. I eto. Gledaj, pa što me sječeš? Aj, pričekaj. Hoću, boli me, da mi izvrneš. Neću. Hoću ja da idem prvi, bre. Pa neka, evo ja stižem. A već ja idem prvi tih 36 km. Ne, nema šanse. Da me prijebe sad na kredi. Neću. Ja te ne znam, ej. Ovo je meni te kure. Ajde pokaži jedan trik. Neka pala. Podigni levu ruku u visu. Piška ti materi. A čima ćeš ti nek, zahočit ćeš ti meni negde. Koga da je sad ćeš ovdje zakočiš? Ja sam sam sjepa utajio sam. Vidio. Ej jebe. Yeah.
Neće da mota, brate, neće da mota, nisam te namjerno udario, brate, neće da mota. Da, brate. Vozi ti 17 km prvi, jebem te usta. Kuća što? Da me ne sjebeš nešto. Koji si ti pedar od čovjeka? Sad ću ti dislajkujem live. Pa ti ga nisi ni lajkuo. Ja sam ga lajkuo, pizati me. Ama ćeš da ti skreš od to, jebem te uhr. Epo, frečuj. Sad si glupko kurad. Pa jesam, prešao sam, nema. Joo, najko mila, ne do tamo. Yo, kiče, ojoj. Ovaj Nemanja kao da jede dinosaurusa od ovog, ne bolcu. Šta je? Nisam mogao da skrenem pa sam mogao malo potravljivo. Kao da ko da jede dinosaurusa od ovce. Što to radi? A sada da se ispraviš. Sorry, man. Sorry, man. Brate, evo ispred firme. Znači ispred jebene firme si mi izvrnu. Samo da vidim. A nije mi bio plan da te izvrnem, leba mi nego da te cuknem iz ovo. A vidiš kako je bagovana igrica, brate. Kad pipneš nekog ono odleti u tre pičke materine. Sa ko zna gde me vratilo, sad kad me vratilo dole gde se te čekao, brate. Ima se ubijem. Neće, čekam te ja. Neće ni, ajde krenut ću ja ka tebi nazad. Sorry man, sorry. Zato! Zato što si žena za dva lica, zato. Ja bi sad vrištao da sam te opet pokupio. Što su radili da bacaju točkovi, brate, ove vodu kad pade kiša. To nije bilo pre. Što se ja izjebam, vidjel ti ovo? Ne. A hoćeš da bacimo sutra winter mod? Što, da bi driftali malo po snijegu?
Sačekaj, nema gdje dođeš da se ja ne parkiram. Mora nje da se plakne malo. Znaš koliko imaš ti... Čega? Baš ti thank you. Tvojih životinja na farmi. Sad se malo smanji. Ne znam ima pa šest. Čega? Svinja. Samo? Izlazi. Ej, izašu. Ne. Stop. Streaming.